Tijana će da nam pomogne za odgovore. Ili, ko ne sme da odgovori na pitanje, ili jede gadnu bombonu, ili pije kontrašot. Pa će posle da ste mu malo izbiljni. Ovo pre kad smo igrali karte kod djeca, one grozno. Soda bikarbona, esencija, paprika. Tako je. Jesmo spremni? Ne. E, Drago, od tebe krećemo. Imaš čak i potpitanje koje je izabrao Ognjen. Tako je. Da, moram da ti... Imam? Da. Da, jedno moram ti postaviti. Da li si se uzbudila tokom snimanja erotske scene sa Milošem? Ovako, ne, nisam se... Jer ja jesam. Da, nisam se... Jesam dok sam gledala. Ne, šans. Ne, dok sam radila. Znači, ne, bilo dobro. E, to je to. Bila si uverljiva. Ne, ne, nisam dok sam gledala. Prosto ne možeš... I da hoćeš u toj situaciji, jer je, da prostite, mokra trava, ledeno napolju, a ti go. I gledaju te ljudi... I još priča, i što ima još? Ne, ne, nisam, svakako. Ne, okej. Dobro, šalim se. Ajde, pod pitanje. Znači, nisi. Ne. Hoćeš ti da postaviš pod pitanje? Postavi ti, molim te, da je bude onako ozbiljno. Kako izgleda igrati u filmu čiji je scenarista Rade Ćosić? To me zaista... Preludo, kao što i on sam. Mislim, scenario je lud. Brate, baš sve je bilo jasno da snimanje. Prezabavno je zato što on ima toliko misli u glavi, a ne može sve da izgovori u sekundi. I onda ne može se složiti... Onda odgovori, onda ispriča nešto iz drugog filma. Sredite, kaže, Ivančice, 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 vidi, Ivančice, Ivančice. I ja se onda zbunim u tom Ivančice i na kraju ga ne shvatim. Ali zabavno je jako. Pozdrav za gospodina Radea. Da, veliki. Tako je. Nina, kada bi morala da izabereš između svoja dva fakulteta i odbaciš jedan, koji bi to bio? Pošto Nina Molić lepo osim glume završila i srpski jezik i književnost. Književnost i jezik. Pa, bilo bi to književnost. Samo razlike, izvimo. Razlika, majke, mi više smo radili književnost nego jezik. To je istina. Sad je srpski književnost i... Imaš više grupa. Ja sam završila u Novom Sadu, tu su dve grupe. Jezik i književnost i književnost i jezik i jezik. To su različite. Da, radi mnogo više. Je li imaju ono srpski i jezik književnost? Nema. Tamo su samo dve u Beogradu, ima jednu sedam grupa. Književnost, zato što je gluma bila moja ljubav i nisam uspela tad kad sam htjela da upišem. Onda sam završila jedan fakultet i onda sam shvatila da ipak moram i upisala glumu. Sjajno, lepo. Ok. Mihajlo. Čurao ga se zove Suzu. Mihajlo, sa kojom koleginicom bi volao da snimiš ljubavne scene, a da to već nisi uradio? Domaćom. Tako je, naravno. Ma, mogu da pojedem je ovo? Možeš. Možeš. Je li baš gadno? Pa, ajde, jedi sad. Jedi, vidi, možda bude i dobro. Tako je. Ubao sam dobro. Ja? Ubao si dobro. Da. A što sad nisi imao da kažeš, kao da se nekad ne... Da, ne, glupo je. Mislim, ne razmišljam o tome, iskreno, tako da... Gad nije neko što izgleda, vjerujem. Kažem ja. Slaviša, za vas. Navedite dve ženske osobe sa domaće javne scene na koje ste se svojevremeno ložili. Juče si rekao za jednu. To, to. Bilo ih je 50, ali... A dve najviše. Da. Tanja Bošković i... Ena Begović, ako je to, govorim nekad davno, kad sam ja bio dečak. Kao više se ne loži, ali... A zašto baš ih deb? Dobro, one su, mislim, svi smo negdje... Ti me to pitaš. Pa ne, zato baš to deo se složi. Jesi gledao Čarugu? Ispod klavira. Pa šta hoćeš? Ništa. Koliko si imao godina? Ne znam, tačno, ali dovoljno. Pa, gledao si Katanja. Katanja s Mijom Aleksićem ide kroz... Kako ne? Pa šta hoćeš? Da. Ali evo, samo potpitanje. Da li u nekoj od glumica mlađe generacije vidiš naslednice možda njih dve? Vidim. Da. Od ovih mlađih? Da. Neku, jednu, dve. Pa jedna sjedi ovdje lijevo, pred mene. Pa ima. Tako je, sad ću ja zaplakati. Ne, da, a ovaj... I mislim da može ova mala, ako bude radila sebi, a sad govorim iskreno, dobro dite, vaspitan, ova građanin Isidora. Isidora, lepa si građanin. Pa ne, nego je lijepa djevojka i rasna je i mislim da to nismo imali odavno u tom smislu. Ne, divno, divno biće. Vjerujem u to, eto. Ok, dobro. Vidiš, ona nije došla u goste, možda nekom drugom prilikom. Ako igra u nastavku, ne znam. Viš kako sam ja sad postao ozbiljan suvopak? Ne, ne, super, što se lepo rekao. Majke. Ana, koga od youtubera ne možeš da smisliš? Pa niko. Nema nikoga. Koga si opratila, koga si dislajkovala, koga si blokirala? Koji je to jezik? Ajmo brže, minu, dva, počet. Sva što ću zasaznat. Nisam. Nemaš nijednog onog što ne voliš baš? Pa, ne, ne. Svi su okej. Bombona.
Pa ne, pa odgovorila sam pa nikom. Brown je ovo dobro, verujem. Dobro, ja ti ne verujem. Ok, zapamti gde si stala, minut, dva, pa se vraćamo. Stali smo tu, negde Ana je dala odgovor, da li je bila iskrena ili nije, ali ok, ti ne spadaš one youtubere što se svađaju, što bacaju distrekove. Pa mislim, nisam za to ja, lično, ali za ostale, ono. Da. Učeš da razim u jednu. Jel ti pripadaš nekom timu tu na YouTube-u? Si nečiji tim ili si se... Ma, ne, ja se sa svima, mislim, družim. I generalno i privatno. S nekim privatno, s nekim se ovako poznajem i to je to, ništa. Dobro. Sad spec, da kažem. Ok, spec, ništa. Niš spec. Spec. I spec parec. Bato, pitanje. Navedi neki start preko društvenih mreža koji ti je uputila neka žena, a da ti je posebno ostao u sećanju. Pa li bi ali ono što mi ostaje u sećanju su slike kad pošalju, to mi ostaje u sećanju. Ali nešto drugo... Ne, mislim... Ne, ali... Sad neki stav... Pa nije, obično mi pišu vezano za utakmice kako sam igrao. Jao! Koju opremu koristiš? Ne, tako te neke dobro stvari. Dobro si skočio! Lepo si se izvio, da. Koliki ti je odraz? Ono, kako se to zove? Špic, ono, ruku, tripe? Dohvat. Špic. Ne, tako te neke stvari. I više razgovaram sa decom vezano kako bi mogli da napredu jednog dana. Tako da nisam dobio tu vrstu poruka. Njega zapravo treba zvati u jutarnji program. Tako je, da priča o sportu i opremi. Mada je on dobro. Emotivno si se smirio, u dugoj si vezi i tako dalje. Skrasio sam se, da. Tako je, dobro, lepo. Boga mi, je li to ženitba na vidiku? Polako, još. Ja sam u svojoj glavi, imam 19 godina, ali eto... A koliko stvarno imaš godine? Imam 28, sad ću 29. u septembru. O, top. A dobro, vidi, do 30. može čovjek se da skapira posle. Kad si ti oženio, koliko si me vena? Tako. Ja sam dete dobio 29. Stvarno? Da. Opa, tu si baš mlad dobio dete. Češ mlad. To mi mislimo smo mladi, nego jesmo, kao. Pa dobro, 29 je negdje sad sa ove tačke mlaci za te stvari. Ok, hvala vam na ovim odgovorima.